Zdravo svima, ovo je 5. video kursa za WordPress. Danas ćemo se malo baviti pluginovima. Prošlim kursima smo, videom smo prošli stranice i postove i prošli smo appearance i plugins, kako da se instaliraju. Danas ćemo se malo pozabaviti više sa pluginovima direktno, to je s instaliranim pluginom. Nadam se da ste instalirali Yoast plugin. Kao što vidite tu, kad kliknete na njega imate dashboard. Notifikacije će vam tu uglavnom neke stajati koje će biti generalno ako imate dva plugina koje se ne slažu, pa će onda vam pokaže tu. Ali za sad prećemo na, samo da ga nađemo, Webmaster Tools. U sledećem kursu, zapamtite ovo, u sledećem kursu ćemo proći Bing Webmaster i Google Search Console. To je u sledećem videu. Security, kao što vidite, opcije generalno ne trebate ništa da menjate što se tiče Yoasta. Uglavnom je sve lepo namešteno, vi samo treba da kao što vidite da ukucate ime i email, idete next, da ne bi ja sad to išao pošto sam već prošao. Uglavnom će vam sve opcije biti nameštene i držite ih po defaultu, nemate tu ništa posebno da menjate. Samo bi ovu opciju preporučio, kao što vidite XML sitemaps, idite na disabled i onda idite na, samo da vidimo kako se zove, idite na plugin, add new, XML, XML sitemap, ukucate ovo XML sitemap i nađete ovo Google XML sitemaps, kao što vidite je već instalirana. Bolja je od njihove zato što njihova pravi neke pod stranice koje zbunjuju Google i onda morate ručno da idete na Search Console i da namještate sve to. Lakše je ovako, posebno ako ste početnik u svemu tome. Dalje šta imamo od opcija? Breadcrumbs, ne znam zašto mi je ovdje disable, uvek idite enable, save changes, generalno ostavite ih tako da stoje. Permalinks, uglavnom sve treba da ostane ovako. RSS isto, RSS vam je važan, ništa ne dirate što se tiče toga. Oni su sad malo ovo izmenjali, nije bio ovakav prošli put kad sam ulazio. Uglavnom, to je bilo to od tih opcija, nemate više ništa. Kao što sam rekao, u sledećem videu ćemo proći deo sa Webmaster Toolsom, pošto mora malo više da se posvetimo tome, jer je veoma važan deo samog WordPress i sve optimizacije. Sledeća opcija vam je Shareaholic, koji ćemo proći danas. Isto je veoma važan plugin, bar po meni, zbog ovog ovdje. I to je veoma važne su te socijalne ikone. Dosta će vam značiti, vidjet ćete kasnije. Možete da birate kako će da budu postavljene. Kao što vidite imate related, naravno registrujte se kod njih. Uđete na profil, također od njih možete da i zaradite, isto kao da AdSense ili bilo kog druge firme koja se bavi adovima, tako se i oni isto bave adovima uz ovo. Naravno ne morate to da radite, možete da isključite, kao što vidite to je monetization settings i izaberite da li nećete, hoćete. Možete da ih skroz uklonite, ali kao što vidite, sad ću da vam pokažem, to bi vam bio ovaj ovdje deo iz nekog, evo ga, Shareaholic, kao što vidite, to su vam ovdje ovi postovi. To je da korisnici mogu brže da dođu do vaših postova, zato što nemaju sve teme, kao što vidite ovu dole opciju, to jest većina njih nema ovu dole opciju, tako da ovo dosta znači kad imate dosta postova. Oni će sad tu, ako upalite da vam radi adovi, u neki od ovih će biti neki od njihovih adova, tako da neće se ni primetiti generalno da je ad, a možete da zaradite od toga neki dinar. Nije puno, ali opet je bolje išta nego ništa, što bi rekli.
Uglavnom to bi bilo to isto za Shareaholic, znači kao što vidite opcije možete da birate gde će da budu iznad ili dole, uglavnom birajte da bude ispod sadržaja za sve. Uglavnom za sve birajte da bude, to jest kao što vidite related i promoted, uvek idite da bude ispod, sada što bi bilo mnogo ružno da bude iznad. Tako isto je dobro i za socijalne ikone da budu ispod. Sad ću da vam pokažem kako izgleda kad su ispod. Ove ovde uvek stoje i njih ćete automatski da namestite, a ovo su vam ikone, one što sam vam rekao, birate da li će ispod ili iznad da stoje. I uvek imajte tako po dve, tri ove vrste socijalnih ikona upaljenih, zato što važno je da se dele, važno je da vam sajt bude viralan, da ga dosta ima po socijalnim mrežama, zato što tu najveće posete ćete dobijati odatle jednom kad krenete, jer Google je već postao malo lošiji za te posete, verovatno i kad ste ulazili na Twitter ili na Facebook, dosta sajtova ste viđali tu koji se reklamiraju i direktno ste odatle išli na sajt, niste ulazili na Google i kucali. Tako će isto verovatno da bude i za vaš sajt. Što se tiče pluginova, generalno, to bi bila dva najvažnija plugina koja treba prođemo. Ovi ostali su generalno, nema tu nekog namešanja, ostavite ih po defaultu i oni rade posao za vas. A što se tiče instaliranja pluginova i to koji vam trebaju, za to bi preporučio dobri stari Google. Ukucate zašta vam treba. Najbolje bi bilo da ukucate nešto tipa ovako: Best plugins for WordPress. Nađete neki sajt koji ima generalno noviji post, kao što vidite ovde je jun 2016, što je generalno novo, a na prvoj stranici Google je, tako da je to veliki plus. Uđete na stranicu, malo ćete da čitate o tome šta je svaki, treba da skinete V3 Total Cache, to je ovaj što ja koristim. Jetpack, kao što vidite, ovo su već, evo ga, Jetpack. Akismet ja ne koristim zato što generalno mi ne treba Jetpack raditi umesto mene, ali možete da ga instalirate, on se uglavnom bori protiv spama. Google Analytics Plus i tako ti isto ne koristim zato što Jetpack isto ima analitiku. Ovo je onaj Google XML Sitemaps koji sam vam rekao da skinete. Kontakt forma, ako vam treba da vas neko kontaktira, je isto dobar plugin. Generalno je najbolji od svih koji ćete naći. Jeste najstariji, ali je najlakši za korišćenje. I generalno, kao što vidite, ima veliki broj pluginova, zavisno od toga šta vam treba, tako ćete instalirati pluginove. I to bi bilo za ovaj video. U sledećem ćemo proći Webmaster Tools, tako da prođite još jednom sve ovo i vidimo se sledeći put. Hvala.